opomenite ove primate. I kada god vidimo kako se predstavljate kao elita, a nas ovde vređate i ponižavate, vidimo koliko zapravo nemate pojma ni o čemu. Vi ste sami sebe elitom proglasili. Vas niko drugi elitom nije proglasio. Vas niko drugi za elitu ne smatra. Vi to samo sebe u ogledalu tako vidite. I što se pre odmaknete od tog ogledala i malo sa narodom porazgovarate, vidjet ćete šta misle o vama. Bili primat ili ne bili primat. U svakom smislu. I prestanite više da ponižavate ljude. U kom svojstvu ste vi ovde poslati da vi držite lekcije ovde, da vi meče obrazovanje merite? Vi? Ili ovi vaši? Da vi odlučite ko jeste, a ko nije obrazovan? Dokle više ta vaša teatralna, taj vaš teatralni elitizam? Mi zastupamo narod i volimo naš narod takav kakav je.